Kao što se nikada nije išlo na hađ, pa na hađ bi išli ljudi, to je bilo historijski događaj kad neko ode na hađ. Desilo se, u šest sela jedan ode i on oberiće ti svih šest sela kad dođe. Mi ga ispratimo i tako pričamo, otišao taj na hađ, tako po jednom, pet godina. Pa to je bilo 60. i 70. do 80. godina, tako se to odvijalo.